Ako pratite redovno naš jutarnji program, zapamtili ste sigurno da naša Milena iz Čačka redovno svoje uključenje završava sa koliko je beba rođena u Čačku. Čačak je jedan od gradova gde se od početka godine, uobičajeno baš u ovom periodu, rađa najviše beba. Kako lekari svojom posvećenošću olakšavaju i trudnicama i novopečenim roditeljima, kakav pristup imaju da sve prođe u najboljem redu, saznajemo od Milene Sokić. Dobro jutro. Irina, dobrodošla, dobro jutro tebi i našim gledaocima. Sve si lepo rekla, ja se ovoga jutra nalazim u najradosnijoj ustanovi. Dakle, ovde se dogodio pravi baby boom. Za samo 24 časa rođeno je 11 beba, kako mi revnosno javlja svakog jutra glavna sestra Nataša. Ali o svemu tome čućemo i reći će nam doktor Aleksandar Urošević, načelnik ovog odeljenja. Dobro jutro, hvala što govorite za Prvu televiziju. Pa mi kažite, eto, nije prvi put u ovom periodu godine da bude baby boom. Dobro jutro i vama, Milena, i vašim gledalcima. Evo, skoro po tradiciji, skoro svake godine, u ovom periodu godine imamo negde najveći broj beba. Tu su neki periodi u toku godine, početak maja, početak leta, ali čak i nekako najviše u ovom periodu bude novorođenih beba i to je negde, to su podaci čak i Republičkog zavoda za statistiku koji iznosi te neke podatke da u kontinuitetu imamo najviši broj beba u ovom periodu, znači negde avgust i septembar mesec. Oni su čak izdvojili neki datum, na primjer, da u toku godine bude najviše broj beba, a to je neki 23. septembar. Tako da i taj datum očekujem, vidjet ćemo, nadam se da će nam porodilište biti još punije nego što je sad. Iako i sad imamo trenutno evo 18 pacijentkinja ovde, što je onako poprilično puno u našem porodilištu. Ko više prednjači, dečaci ili devojčice? Uvek devojčice. Uvek ih ima više. Kako vi svojom posvećenošću olakšavate novopečenim mamama da sve prođe u najboljem redu? Znate šta, bolnice kao ustanove su u suštini ustanove, da kažem, nekog poluzatvorenog tipa. Mi se baš zbog toga i trudimo, pogotovo u porodilištu, koje je negde možda i najosjetljiviji deo zdravstva, da napravimo najprijatnije moguće uslove za naše trudnice i porodilje. Vidite i sami ste svedoci ovde da su nam uslovi rada ovde zaista fenomenalni. Znači, pre par godina je porodilište naše kompletno renovirano, imamo svu opremu koja nam je potrebna i kadar na visokom nivou i zaista i po ocenama i po nagradama nekim koje je naše porodilište ovih godina dobijalo, mislim da imamo sasvim jedan solidan kvalitet rada sa upravo tom idejom da našim sugrađankama omogućimo što bolji, što kvalitetniji boravak ovde, što kraći boravak ovde da bi zaista uradili ono što je možda i najvrednije u njihovom životu u tom momentu, znači donele novi život na svet. Da li su se i ovde u Čačku pomerile granice, sve je više mama koje su starije životne dobi? Pomerilo se u celoj zemlji, pa i ovde kod nas. Evo, sad sticam okolnosti, na primjer, juče rađen carski rez pacijenti, njihova ima 42-43 godine. Značajno su se i zbog, naravno, napretka medicine i drugih nekih socioloških promjena, žene se sve kasnije odlučuju da ostanu trudne, tako da, eto, i kod nas se to značajno su se mere pomerile. Kada su to granica bila i sad jeste u knjigama, pa se govorilo o starijim prvorotkama preko 35. godine, ali sad je to već značajno veći broj takvih pacijentkinja. Doktore, hvala što ste ovoga jutra govorili za gledaoce Prve televizije. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Želim samo od srca da vam se zahvalim. Sa vama zaista imamo izvanrednu saradnju. I jedni ste od retkih koji afirmativno govore na temu zdravstva i sa vama imamo uvek odličnu saradnju. U vremenima kad su svedoci ste i sami loše vesti, uglavnom vesti. Hvala vam za to najlepše. Ja očekujem da se nastavi ovaj baby boom, Irina, i dalje, ali ja ću sada reći četiri bebe ovoga jutra, 3-1 za dečake i u iščekivanju nekih novih roda. Irina? Milena, dok je doktor tu, najvažnije pitanje da postavim, da li je teže trudnicama ili muževima? Mi imamo Miloša, mislim da je njemu teže u narednom periodu. Tako je. Da li je teže trudnicama ili muževima? U principu, čega smo mi svedoci, pogotovo kad muževi prisustvuju porođajima, teže bude muževima. Znači, više smo problema imali tu sa njima da zbrinemo njih nego trudnicu u porođaju. Hvala vam, doktore, mnogo. Dakle, ja i dalje očekujem baby boom.
Zaista to želim celoj Srbiji od srca. Hvala ti najljepše, Milena. Divne su ovo vesti za početak jutra i ovakve priče nas uvek raduju. Idemo mi sada do Novog Pazara. Kolega Zoran Maksimović je tamo, kao i uvek. U tvom kraju mladi retko ostaju na selu, ali kad ostanu, onda se ozbiljno bave poljoprivredom. Dobro jutro ti želim.